Jednog dana učiteljica dođe u učionicu i kaže deci da sutra dolazi direktor u inspekciju da vidi šta deca radi i šta znaju. Napomene ona Perici da ne sme biti bezobrazan. Sutra dođe direktor te pita decu: "Hajde, ko će da mi kaže jednu prosto proširenu rečenicu?" Javlja se Perica i kaže: "Marica je kurva." Direktor dreknu: "Perice, dođi hitno kod mene u kancelariju." Ode direktor u kancelariju, a Perica za njim. Kada je izašao iz kancelarije, Perica vidi da svako od njegovih drugova ima po jednu bombonu. Pita ih on odakle im to, a oni kažu da im je dala učiteljica zbog toga što su bili dobri. Kad Perica vadi kesu punu bombona, a jedan od učenika ga pita: "Odakle ti to, Perice?" A on će: "Rekao sam direktoru gde je Maričina kuća."